Ćao ljudi, ovo je vlog broj 52, idemo u Štajermark na nevjerovatno zeleno jezero. E, ovo je situacija, ovo je moja prijateljica Suzana. Iz Bratislave. Hello. Mi zajedno radimo već godinama sa delfinima i sa njenim busom koji se zove Rudi. Idemo u prirodu na par dana, spavat ćemo naravno u kombiju da sve bude totalno u fazonu povratak prirodi. Ja sam obukao svoju najlepšu sileđiku, kao što vidite. Izgledam kao pravi kamionđija. Idemo, pa Suzana, jesi dobro? Vibornje. Jesi dobro, bre? Velmi dobre, vibornje. Velmi dobre, odlično. Užasne. Einfach brilliant. Einfach brilliant. Super. Okidoki. Stigli smo u Štajersku i evo to ovako otprilike izgleda. Mi smo sad ovde. Ovde su ta prva dva mala jezera, a ovde vam je Der Grüner See, što znači zeleno jezero, to je jezero koje postoji samo zimi, odnosno ne, samo leti, kada se otope glečeri sa svih ovih planina. Čitavo proleće i početak leta sa ovih ovde litica se topi sneg i led. I onda preko leta imamo jedno ovako prelepo zeleno jezero. Prelepo je zaista zeleno, divno. Fore je što ne sme se kupa. Do pre nekoliko godina je moglo, međutim toliko su turisti se leteli ovo jezero da su onda morali da zabrane ovaj kupanje i ronjenje ovom jezeru. Inače ne bi od njega ništa ostalo. Nažalost. Ali je voda toliko prozirna, pa čini mi se da se ta voda može piti, ja mislim. Prelepo zaista. Zaboravio sam da kažem, Suzana ne samo da je delfinski terapeut, nego i profesionalni ronilac, instruktor ronjenja, ronila sa Navy Sealsima, svašta je žena u životu radila, tako da nije isključeno da ćemo možda da prekršimo zabranu plivanja i ronjenja sutra ujutro, ranom zorom. Evo, sad smo seli u neku kafanu. U jednom malom selu ovde koje je pored jezera, koje se zove... Kako se zove selo? Zelene jezero. Ma ne Zelene jezero, ne. Kako se zove ovo selo? Wie heißt diese Dorf? Diese Dorf heißt... Noch einmal. Ajde, reci. Noch einmal, drehen. Nix noch einmal, kako se zove selo? Trabgüs, glaub schon. Tako se nekako zove ovo selo koje je tu blizu. I vidi ovo, brate, dobili smo, pokaži. Ja, ukažem je šetko. Šetko pivko i kupili smo, evo, pohovana piletina i sve je super ovde, tu jedna gospođa nas služi. Ali šta je najinteresantnije svega? Tu sede neki ljudi koji su očigledno meštani ovog sela i meni je neverovatno koliko su oni svi opušteni i veseli nekako ljudi. Sad ću pokušati da ih snimim, da vidite potpuno drugačija atmosfera nego u nekom gradu. Inače, ovo što mi stoji ovako katastrofalno je njen zapravo duks, jer ja sam zaboravio moj, pa mi se malo steglo ovde oko ručke, ali čekaj, jebeš sad to, nego da vam pokažem ove ljude, možda ćete ih videti. Evo, tu oni tamo sede, smeju se, zajebavaju se, uživaju u životu, ali bukvalno kao da nisu Austrijanci, evo te, kao da su neki veseli Italijani ili Španci, ima i toga. E, pa ajde idemo batake. Kuc, kuc. Pozdravičko. Ćao.
Pravus. Pravus. Ako spavate i živite u kombiju, onda je jako važno da uvijek imate spremnu jednu bocu dobrog crnog vina. U ovom slučaju ovo je neko sicilijansko. Dobio sam ga za rođendan. Da, sa Sicilije. Dobio sam ga za rođendan. Sad ćemo da ga otvorimo i nećemo možda popiti celo. Jebi ga, ne mora čovjek uvijek kad otvori bocu vina odmah celu da je sabije, razumeš? Ali može po potrebi. Može po potrebi i celu da popije, nije nikakav problem. Miriše kao voće, to je dobro. Pićemo tečno grožđe. Đorđe, sladak si ko grožđe. Đorđe, sladak si ko grožđe. Sicilijansko vino. E, pa, živeli. Živeli. I živeli svi gledalci Nikola Radinvej kanala da su živi i zdravi 100 godina. No takže krásny večer vám želám. Sme naozaj v Rudým, sme tu v Rakúsku pri Zelenom jazere. Vždycky som si to prijala, aby sme tam boli. Teraz máme sicilské víno. Na čeke bri, na srbskom. Vlog je na srbskom. OK. A živeli. Živeli. Všetkých krásne pozdravujem. A na zdravie. Frequencies and vibrations. This is the secrets of this place. Green Lake. Frequency, vibration, Nate Diaz, Stockton, California, 209. I'm not surprised, motherfuckers. Zezamo se mi malo, a sad ću da vam kažem šta je zapravo tajna Zelenog jezera i zašto sam ovaj vlog tako nazvao. U celom ovom arealu nacionalnog parka Grünersee, evo već drugi dan, a ostaćemo još par dana, nisam video ni jedan jedini papirić, ni jednu jedinu ostavljenu praznu flašu. Apsolutno je neverovatno kako izletnici koji ovde dolaze čuvaju ovo mesto, za razliku od nekih drugih mesta. Nažalost, mi na Balkanu, u Srbiji imamo prelepe predele, zaista, međutim, gde god da sam bio u našoj zemlji, uvijek ćete vidjeti đubre. I eto, volio bih da pozovem one koji ovo gledaju, da porazmisle malo o tome i da ne ostavljaju u prirodi ono što su doneli, a isto tako i da ne nose iz prirode ono što prirodi pripada. Ošo je rekao da kada nađete lep cvet negde u planini, divite mu se, ali nemojte ga ubrati, i nemojte ga poneti sa sobom, jer tako ćete ga ubiti. On je to čovjek misli verovatno malo i metaforično. Odnosi se to naravno na ljude i na međuljudske odnose. Ali priroda je zapravo ta koja nas uči takvim stvarima. Eto šta vam je tajna Zelenog jezera. Pokušajte da zaista imate odnos prema prirodi, onako kako trebamo da imamo, a to je da je čuvamo.